Ja verujem da Bog, ako čovjek čita Stari Zavet i gleda Božji način ophođenja sa Izraelom, da Bog čak i aranžira neke situacije. I da zbog i Božja svrha sa bilo kakvom situacijom i onom što mi doživljavamo kao kaznu, da kažem tako, je uvek da vrati čoveka sebi. Nikada ga samo kazni, da ga samo ostavi u zlu. Drugo, da Bog dopušta to, ja verujem da je tako da cela istorija, Bog je dao ram za istoriju i njegov plan ne može niko promeniti. Amen. E sad, te velike linije su povučene od Boga i to ne može niko promeniti. Nama je sad mnogo puta čudno da se između tih tačaka događaju stvari koje je teško reći da li je to Bog aranžirao ili je, a da Bog dopušta to, verujem da možda ni meni bar nije tako teško odgovoriti ili shvatiti to, jer Bog nije neki policajac koji čim vide da ljudi idu u pogrešnom pravcu, on odmah skače i da ih sprečava i da ih spašava. Čovjek ima svoju slobodnu volju i ja verujem da koliko god ovo izgleda, onda normalno imaš i neprijatelja, imaš đavola koji ima svoj plan i koji želi stvoriti isto, aranžirati neke situacije u svetu da bi on svoje planove ove progutao. Ali ono što je tu nama teško razumeti je zašto Bog nekad ranije ne učini nešto. Ja verujem da je to ovako da Gospod nikad ne interveniše pre nego ljudska snaga dođe do svog kraja. I onda u takvim situacijama on uvek iskorišćava situacije za svoje svrhe, uvek on okrene ovo na dobro. Da li je ovo neki test, Stole? Da li nas Bog testira na neki način? Pa vidi, ja mislim da je test, ali da je nametnuto z nas samih. Ja verujem da u ovom svetu kako ima dobrih ljudi, tako ima onih ljudi koji imaju ne baš tako lepe namere sa čovečanstvom. To zvuči užasno ljudima, ali ja verujem da je nažalost tako. I mislim, mi sami sebi namećemo neke testove, znaš, i ono, ko što je đavo kušao Isusa, tako su ta iskušenja i testiranja na koje mi nailazimo. Ja nisam siguran da je svako od njih od Boga, ali da on dopušta to je zato što više mi njemu leđa okrećemo. Njemu je sve teže da interveniše ranije nego se sve događa. I ja mislim da je to cela njegova, cela cel njegov način gledanja na situaciju. On ne može stalno spasavati svet samo da bi ga zaštitio od fizičkih nepogodnosti, zato što čak to spašavanje od fizičkih nepogodnosti bi možda bilo na štetu čovečanstvu, zato što mu na kraju ne bi trebao Bog u jednom ličnom odnosu, nego bi koristili Boga kao neko dugme na koga pritisneš da nam pomogne kad smo u krizi i onda mu okrenemo leđa ponovno. Ja sam baš u toku ove situacije, jedan stih mi je onako postao jako važan i to je, tamo ima negde u psalmu gde kaže, psalmista kaže, hoću da čujem šta Gospod kaže. I onda kaže, Gospod govori mir svom narodu, samo da se ne vrate na svoje stare budalaštine. I drugo ima još jedan psalam, baš sam ga pre neki dan čitao, pročitao, da kaže kako ljudi upadaju u krize i to zavape Bogu kad su u krize, on ih spasi, on im opet okrenu leđa, odu od njega, opet dođe do nečega, opet zavape Bogu. I taj trenutak kad čovek i čovečanstvo zavape Bogu, to je jedna misterija, zato što jedini Bog zna u kom momentu je za njega ispravno da interveniše.